Ali desilo se to što se desilo. Trump je očigledno ima sreće, jer ovaj mladić koji je ovo izvršio i koji je očigledno imao neke psihološke probleme, nije bio strelac. Njega čak nisu primili ni u streljačku družinu. Inače, puška koju ima u rukama sa tog rastojanja je mogla da ima fatalne posledice. Ona je, nažalost, imala kod ljudi koje je on, gađajući Trumpa, promašio Trumpa pa ubio. A Amerika je puna izolovanih ljudi, kao što je ova nesreća, i videli ste ovu neverovatnu reakciju oca. Znači, a tim ljudima je dostupna ogromna količina oružja. Znate, ja sam pre mjesec dana, ja mislim video, ja mislim sam rekao u vašoj emisiji, tri države, da li Texas, ne znam, Oregon, još neka, nije važno, važan je, dozvolili su da se u shopping centrima ubace vending aparati za municiju. Vending aparat je onaj kome kupujete Coca-Colu, cigarete, ne znam, slatkiše, i bit će aparat za municiju. To je Amerika. I svaki propust se pretvara u masovna ubistva i masovna stradanja, i nažalost to nije ni pik, ni vrh, ni sredina, to će se u Americi nastaviti.